našem gledu je grev da se moliš na Gospod za rešavanje na finansijski problem. Nije, zašto? Ali to radi smireno. Ja sam pitao mati, ja sam pitao mati jednom prilikom, znači više puta, idem u parohiju, 10 godina sam sveštenik, svetim kuće i tako dalje, i vidim kako ljudi kupuju kuće, kako voze dobra kola i tako dalje. Ja kažem, reko, Gospode, zar je moguće, ja sam ceo svoj život tebi posvetio, a da nemam ni krov nad glavom. Moja deca, 14 puta smo se selili za 19 godina. Kaže, vladika ovdje, vladika onda, ideš, šta ćeš, ideš, Bog te tu šalje, kroz njega, on je reč. Amin. I reko, i sad je došlo vreme da imam i ja nešto svoje, pa zar je moguće da ja nemam glavu svoje da skloniti, a sve radim za tebe. Imam osjećaj da je i Gospoda zabolela ta moja reč, ali nekako tako mi je u tom trenutku došlo. I pitam ja isto tu igumaniju, je li, kaže, mati, kome ja da se molim za pare? Kaže ona meni, Svetom Spiridonu. Dobro. To veče, ja pred ikonu, prekrsti se. Sveti Spiridone, tebe prizivam. Tvoj red. Treba mi 30.000 evra, slušajte me sada, 30.000 evra mi treba da kupim kuću. Računam da je to dovoljno. Vidite koliko sirotinja nema pojma šta je 30.000 evra, šta je 30.000 evra. To za mene veliko kad sam imao 30.000 evra. 300 evra kad smo imali, pa zaključavaš kuću, pa gledaš, ne daj Bože neko da ti upadne, ti uzme ti 300 evra, a ja sam to krpio ne znam ja koliko dugo. I Sveti Spiridone, treba mi 30.000 evra. Ja se pomolio, to je to. Preko sutra mene zove brat, moj rođeni, on tamo studira u Nišu i odlučuje sa svojom ženom da se vrati nazad u Vrnjačku Banju i sad mi imamo kuću, od roditeljsku kuću, i on hoće da kupi moju polovinu kuće i da imam ja, da on ima svoju kuću, i to je to. A ti uzmi pare pa kupi drugu. I pita me koliko tražiš, ako ne tražim ništa, koliko ti daš, koji pop, jel? Koliko dače, koliko daš. I on kaže, ja ti dajem 25.000 evra, reku, u redu, hvala ti. Kaže, majka, ne može, evo ja dajem još 5.000 evra. Na praznik Svetog Spiridona on meni donosi 30.000 evra. Na praznik Svetog Spiridona. I ja sad idem i tražim kuću u mojoj parohiji, naravno. I sad je razmišljam, gdje ću da kupim ja kuću. I sad gledaš ti stanove, ne možda, ja stan ne bi kupio, pa ne znam šta da je. A one kuće, Bože, sad čuje 30.000 evra, ja shvatam. Kaže, meni žena, što nisi više tražio? Pa reko, ženo, gdje si bila kad sam se molio Bogu? To mi nisi rekla. Koliko se treba? Pa ne mogu tražim, daj mi 100.000 evra, ne mogu još, da budem neskroman toliko. Pa da te ostavim, dodim sa drugom. Dobro, i ovi 30.000. I sad, ima tamo kuća jedna, tu je živeo čovjek koji je imao skoro 10 žena, i ta 10-ta kad je htjela da ga napusti, on ubije nju i ubije sebe. I tu kuću neće niko da kupi, ja kupim za 20.000 evra. Nije teo niko da kupi tu kuću. Tamo kažu ubistvo. A zamislite, zanimljivo, zimu pre mene zove čovjek i neka žena mlada, hoće da kupe tu kuću i pita je da li smeju da kupe, jel tu se desilo ubistvo, reko, ljudi, kupite slobodno, jel sve šta mi živite, tere dalje. Šta, Bože moj. I nisu se usudili da to kupe, nisu prelomili. Ja došao, ja pozvao čoveka, ovaj čovjek 20 godina prodaje. Ne može da kupi, ne može da prodaje. Otišao je u inostranstvo. I ja vidim tamo broj telefona, ja njega pozovem, ja kažem, ja sam sveštenik, hoću da kupim vašu kuću, koliko tražite. On čovjek na poslu počinje da plače u inostranstvu.
Kaže, ovu kuću samo i sveštenik može da kupe. A ja istrvim đavole, pa valjda takav moja kuća treba da bude. Da kupim neku normalnu kuću, to bi bilo bez veze, dosadno. Uđem ja u kuću, kuća nezavršena gore, to nisam ni rekao ženi, nisam sve rekao. Ulazim ja dole u kuću, gore nešto lupa, čangrlja. Lupaju prozor, rekao, slušaj, rekao da se nas dvojica dogovorimo nešto. Ja sam ovu kuću kupio, nameravam ovde da živim porodično sa svima. Vreme, rekao, ti da ideš odavde, da ostaviš ovu kuću na miru i da mi ovde živimo. Od tad nikakvih problema nije bilo. Dogovori smo se. I sve kako treba. Posle toga, već ja počinjem da besedim, vozim Opel Astru. 2000. godište, 4000 evra sam platio, uzo kredit za nju, isplaćivo sam je dok nije vredila 500 evra. I sad idemo mi, tamo bili neki dan iz sporta, nešto Srpske pravoslavne crkve, Patrijaršija, nešto, pa da se ja tu malo obratim, da se slikam i tako. Ja razmišljam, reko, sedamo mi, ono, deca sede, ono kola legla, mislim, već je to i ostarelo, ali kod nas to možda dok ide, ide. I sad moja deca više i porasla, nema tu više ni mesta, ni u gepek, ni vamo, tamo, baš voleo sam tu Astricu. Ja razmišljam, reko, bre, Bože, kad ću ja, bre, da kupim neka kola, to nema u najavi, nema para za to, nema, kakve kola, crna, najava, nema tu ništa. Idemo mi autopute i zapali se meni Astra. Samo poče da puši, ja desni migavac, parkiram tamo pored, žena moja, deca, oni znaju proceduru, odmah izbacuju kroz prozor, ko da smo vežbali. Iza bankine stavimo stvari, ja otvaram haubu, istresam tamo one flašice sa vodom, ništa, ono se puši, stiže odmah onaj slep služba. On je otkače meni klemu, tek onda prestala da puši. Puklo neko crevo, ostao motor bez vode, nabio klipove u Hilsne, da vam ne pričam sad, i crko motor. Novi motor, negde s papirima, će ti zađe oko 500 evra, a sama Astra ne vredi 1000. Na otpad, i onda ona na otpad za 450 evra. A ja tražio auto od Boga. A sad, deca me gledaju kao, tata, i ti mnogo pričaš. I ništa, pa šta me briga, be, vozim ja, imam mladu Samaru, 30 godina, sad ću vozim ju. I, bože moj, imam auto, bila ti mala Astra, sad će voziš mladu Samaru. I ja to ispričam ljudima, ljudi su videli, snimao sam telefonom na Facebooku i snimam kako gori Astra. A deca sede normalno, popadija sede normalno, ne nerviramo se, to nam je jedini auto kad pogledaš. A šta me briga, bre, to je lim. Ajde, nek smo mi živi, zdravi, neka gori. Ajde, bre, gori. Da smo podane bar kubasice pa doroštiljamo. Neće se nerviram, uopšte, baš me briga. I ljudi to videli, meni stiže mail, čovek iz Novog Sada, Jovan kaže, oče, ja hoću da vam poklonim moj auto. Ja odem tamo kod njega, on mi daje ključ od Mazde 2007. godište, Mazda 3. Izvolite, oče. Opa, bato. A pazite sad ovo. Narod čuo da mi, kako se zove, izgoreo auto i počeo da iskuplja pare da mi kupi auto. Ja sam jedini pop, ja mislim, u istoriji kome narod skupio za auto. Uglavnom, šta voze popovi, koja kola, to je glavna tema. I skupi smo, otac Ivan i ja tamo, nego skupi smo oko 10.000 evra, do 13.000 smo mi došli. Zove nas sveštenik iz Bašajida i kaže ime jedna porodica u preteškom stanju, kuća ne može da se obnovi, hoće da se sruši i moli ako možemo da im pomognemo. Vladika Nikanor blagoslovio tu našu humanitarnu akciju i mi odemo i čoveku kupimo kuću. Za 7.000 evra kupimo čoveku kuću i renoviramo je i još ostalo pare uvedemo tom popu centralno grejanje. Jer visoki su plafoni, one stare šlaške, 4,5 metra. Plafon. A popadija trudna, znači iznad 17 stepeni ne može da im bude temperatura u kući. Ne znam čime god da greju. I rekao, ja ti bre u centralno grejanje uvedemo, spusti malo te plafone vamo tamo i eto mi to njemu odradimo. Mi se vraćamo, otac Ivan i ja, u njegovom onom Peugeotu i kaže, on rekao, brate, sad mi krivo, ti nemaš za auto.
Rekao, brate, doće, daće Bog, bit će. E to ono kad smo nas dvojica pevali, ono, počuj nas sad, sveti Boži rode. Ima tamo u kolima kad pevamo. E to baš se vraćamo. Odoše pare za kola, nema veze. Bog dao Bogu za. I posle se javlja ovaj čovjek i on ne daje ključ od, to, od tih kola, a na toj humanitarnoj akciji upoznajem jednog dečka, Igora, koji kaže, oče, vidim nemate auto. Ja kažem, bre, ovaj, pa imam, rekao, poklonio mi je Jovan iz Novog Sada Mazdu ovaj, 3, pa rekao, to je mali auto, ne možete, imate veliku porodicu. Imam ja Passat B7, 2013. godište. Hoću da ga prodam, ali rekao, služaj, rekao, ne, ja te pare, druže, batali, rekao to. Jesam ja tražio pare. Kad budete imali, koliko budete imali, 50 evra mesečno, 50 evra mesečno. Kad god isplatite, isplatite. Evo, ja dobio dva auta. Passat B7 i Mazdu 3. I eto ti to. Kad smo išli na Ostrog, ovaj, onda ovako, kad sam bio u Rakincu na mojoj prethodnoj parohiji, hteo sam da imam plantažu borovnica. To mi je bio san. Zašto? Pojma nema, ubij me. Ja sam napravio plan da posadim maline i da zaradim za plantažu borovnica i tako da dođem do toga. Za maline ti treba 1000-2000 evra, a za plantažu borovnica treba ti od 20 do 50.000 evra po hektaru. Sve zavisi ovaj, šta hoćeš da napraviš tamo. Hoćeš protigradne mreže, hoćeš ovo, hoćeš ono, da li imaš zemlju, da li imaš bunar i tako. I ja se molim Bogu za tu borovnicu, ali delujem kako ja hoću, ne prepuštam se volji Božjoj. I ja te maline radim tamo, ali nikako nema to nekog efekta. Cena bila 90 dinara po kilogramu, što mi to vredi, meni ostane 20 dinara, radnicima dam 70 dinara. Koja mi to matematika, a popadija se polomi tamo sa reumatinim artritisom, tamo dva meseca na njivi, ubiženu, satreje. I vidim ja da to ne ide. Ide, blagoslovio je Bog na moju reč, ali nije to tako kao kada Bog kaže prepusti se meni. Nego on kaže, hoćeš tako, radi tako. I okrene glavu. I to ide, ali ne ide to baš tako kao kad ti on kaže, evo ti. Kad on otvori ruku, sve si ja ima i veseli se. I sad ja dobijam parohiju u Velikoj Plani. Trebao sam da dobijem parohiju, jednu onako najjaču, najbogatiju tamo, u celom namestištu. Otac Zoran otišao u penziju. I ovaj, ja trebao da dobijem tu parohiju, međutim nešto se dešavalo, neko tamo malo pričao vladiki, vamo tamo i on neki drugi poput me tu parohiju. A meni daju neku tamo koja je najlošija u Plani. Mogu sam da se bunim, mogu sam da se žalim, ali ja sam shvatio neka bude volja tvoja, tako se molim i onda ćuti i neka bude volja tvoja. I preuzem ja tu parohiju i ovaj, kada u toj moje parohiji firma koja se bavi proizvodnjom sadnica borovnice. Čovjek taj koji to vodi, Nebojša Đinović koji vodi firmu Superior, čovjek crkven, mi se ovako zgotivimo, sprijateljimo i on kaže, oče, šta ti treba? Reko, meni treba hektar borovnice. Kaže, imaš. Šta bi reko, imam? Pa imaš borovnicu? Evo, ja ću da te posadim. Reko, ja nemam te pare, znaš ti, reko, blesar. Odakle mi te pare? Kaže, u rodu ćeš da vratiš. Kad nikne, ta ćeš da vratiš. Ja ću sve da ti završim. On mi kupio zemlju. On mi posadio borovnice. Sve mi dao. I sad ostaje još da vratim, još nisam vratio, da će Bog i to. Dakle, da li valja da se za materijalno valja, ali ako ćeš da slušaš i ako će da bude na dobro i na korist. Mnogi ljude sam upoznao zahvaljujući tim borovnicama, mnogi ljude sam nahranio zahvaljujući tim borovnicama i da će Bog da to i ostane, ovaj, da to ostane tako. Sve što tražite, Bog će vam dati. Sve. Ali ako to dobro za vas i ako ste strpljivi i ako čekate. Ako vi uzmete stvar u svoje ruke, nećete problema. Neće to baš biti tako blagosloveno. I to je vladika Nikolaj naš govorio kada je pričao koji je najveći srpski greh. Pa onda nabrajao sve, pričao sam o tome i ubistvo kuma Karađorđa, jeli, ovaj, i odsecanje grudi kraljice Natali i sve ostalo. I on je na kraju zaključio da je najveći srpski greh nestrpljenje. Što nismo strpljivi da pustimo Bogu. Jer mi vidimo đavo radi, a Bog ne radi ništa.
pa ćemo mi da budemo ti koji ćemo, neka Bože, ti se mori, ja ću. A ti se moli, pa ako ti Bog da, hvala mu. Znaj, budi skromna malo, nemoj.